Dobro večer, pratite vremenski izveštaj, ja sam Lidija Kljajić. Ovog prvog dana vikenda na području naše zemlje smenjivali su se oblaci i sunce. Dakle, bilo je dužih sunčanih perioda, ali mestimično i kratkotrajne kiše i pljuskova praćenih grmljavinom. Toplije nego prethodnih dana, u većini mesta živa u termometru bila je oko 20. podeljka na Celzijusovoj skali. Najtoplije bilo je u Leskovcu, tamo su izmerena 23 stepena. Košava je oslabila, ali samo na kratko, već sutra, kažu meteorolozi, vetar će se pojačati. U prethodnim satima vazduh je bio dobrog kvaliteta u većem delu naše zemlje, zagađen samo na području Popovca. Drugog dana vikenda očekuje se nešto više oblaka. Mestimično će biti uslova za kratkotrajnu kišu i pljuskove praćene grmljavinom. U temperaturnom polju bez značajnije promene, ali ipak zbog nešto više oblaka, temperature će biti nekoliko stepeni niža. Kao što sam malo čas rekla, košava će se ponovo pojačati. U Beogradu sutra umereno do potpuno oblačno i vetrovito. Ujutru i pre podne padaće kiša, a potom se padavine ponovo očekuju uveče i u toku noći. Najviša dnevna temperatura u glavnom gradu sutra oko 18 stepeni. Drugog dana vikenda obavezno imajte kišobran pri ruci. Povremeno će biti kiša, ali i pljuskova praćenih grmljavinom. Temperatura nekoliko stepeni niža nego danas. Od sutra pa sve do utorka ponovo će duvati košava koja će povremeno biti i olujne jačine. Poštovani gledaoci, toliko u ovom vremenskom izveštaju. Hvala vam na pažnji. Prijetno veče. Lidija, kakvo nas vreme očekuje sutra? Jasmina, drugog dana vikenda više oblaka uz manji pad temperature. Mestimično će biti kiše, a očekuju se i pljuskovi praćeni grmljavinom. Košava će se ponovo pojačati. Na jugu Banata i u Donjem Podunavlju udari vetra povremeno će biti i olujne jačine. Ujutru temperatura od 9, a tokom dana do 20 stepeni. U Beogradu vetrovito, kiša će padati ujutru i pre podne, pa ponovo uveče. Temperatura najviša dnevna oko 18 stepeni. Dobro večer, pratite vremenski izveštaj. Ja sam Lidija Kljajić. Širom Srbije danas je bilo oblačno, sveže, mestimično s kišom, a u košavskom području i vetrovito. Udari košave na jugu Banata dostizali su brzinu od 75 km na čas. Zahvaljujući kiši i vetru, vazduh je danas dobrog kvaliteta. U Beogradu je sutra povremeno moguća kratkotrajna kiša ili pljusak. I dalje će duvati košava, a udari vetra, kažu meteorolozi, mogli bi biti i do 60 km na čas. Temperatura nekoliko stepeni viša nego danas, najviša dnevna oko 17 stepeni. Španiju pogađa nezapamćena suša. Prethodni mesec bio je najtopliji i najsušniji april od kako postoje merenja u toj zemlji. Poštovani gledaoci, toliko u ovom vremenskom izveštaju. Hvala vam na pažnji. Hoće li i sutra tako jako da duva? Jasmina, košava nastavlja da duva na jugu Banata. Sutra bi udari vetra mogli biti i orkanske jačine, dakle preko 85 km na čas. U svim predelima biće promenljivo oblačno, mestimično se očekuje kratkotrajna kiša, a mogući su i lokalni pljuskovi ponegde s grmljavinom. U većini mesta biće stepen 2 toplije nego danas. Jutarnja temperatura od 7 do 11, a najviša dnevna od 13 do 20 stepeni. U Beogradu vetrovito, povremeno s kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Temperatura najviša dnevna u glavnom gradu oko 17 stepeni.